zemlji. Možda bi i tako bilo da Viktor ne prima 4 puta dnevno insulin jer boluje od dijabetesa tip 1 i upravo zato je po svojoj volji i upornosti jedinstven. On je naš gost zajedno sa svojim trenerom iz Fudbalskog kluba Crvene zvezde, Đorđe Buzeljević. Hvala što došli u naš program. Dobro jutro i hvala ti Viktor na ruži. Moram da kažem da mi je Viktor poklonio ružu, da je to jedan džentlmen, kako i doliko je jednom zvezdašu. Dobro jutro. Pored toga što si donio ružu, donio si i pregršt medalja. Šta je sve ovo, čovječe? Pa znaš li koliko imaš to medalje? Znam. Koliko? Imam do 34 medalje. Do 34 medalje? Da. Sve su tekvando, je li tako? Ne. Ne, imaš ovde i nešto drugo. Čekaj, ovo je turnir, 6. turnir prijateljstva, 3. mesto, Belegiš. Ti svuda ideš na turnire, čak? Pa da. To je sjajno. Koje sve imaš? Tekvando, vidimo ovde futbol. Imam tekvando, srebrnu medalju iz futbala, bronzanu, zlatnu medalju iz futbala, imam različitih medalja. Imaš dosta medalja, dobro, zlati se, to mi se sviđa. Svaka ti čast. Hvala. Dobro, pa vidimo da se ti uspešno boriš na svim frontovima, ništa ti ne smeta to što primeš taj insulin, je li tako, da bi bio uspešan sportista? Ne, ne smeta mi ništa. Hrabro, svaka ti čast. Evo da pitamo i tvojeg trenera, kako igra futbol sada, u kom je nivou kvaliteta, može se reći, je li tako? Već je za prvi tim negde, je li tako? Pa dobro, iskreno, veoma skromno sa vaše strane, ali pre svega nije slučajno zavredio pažnju naše kluba i Crvene zvezde, to je sigurno. A onda, pre svega... Čim je taj transfer usledio, je li tako, iz Čukaričkog u Zvezdu? Tako da, pre nekih možda mesec dana otprilike, već je on naš član, tako da... Što se kaže, već u tom nekom periodu pokazao je da možemo da računamo ozbiljno na njega. Ipak, treba naglasiti, se radi o detetu koji ima 10 godina, tek je pred njemu neki ozbiljan period prilagođavanja na taj rad i tako dalje, ali uglavnom mislim da mu prestoji jedna lepa budućnost. A da li ima neki, Viktor, neki poseban tretman u odnosu na drugu decu? Videli smo da on ima stvarno veliku volju, možda i jače od drugi, a da li ima neki... Pa iskreno, neophodno je sa te strane da možda malo više povedemo računa u nekom delu, ali kada pričamo o tome, opet, tu su naravno i veliku ulogu igraju i njegovi roditelji koji u tome vode na jedan sjajan način računa i opet mi treneri koji smo tu i koji radimo sa njim, možda da kažem iskreno, prvi put se susrećemo sa jednim takvim slučajem, ali opet videli smo i sami da on veoma dobro podnosi sve svoje obaveze, aktivnosti koje znaju da budu veoma naporne, iako se radi o deci od 10 godina, pogotovo po tim turnirima i svuda gde idemo. To su ozbiljni treninzi, ozbiljni turniri, nema veze koliko deci imaju ovaj. Naravno. Na koje pozicije igraš? Igraš napadača, ali? Igram desno krilo. Ja sam uvek hteo da budem levo krilo. Desno krilo, špic. O, lepo, lepo, lepo. A kako izgleda tvoj jedan? Igraš po levoj strani ili po desnoj? Po desnoj. Pa po desno krilo. Ne, pa nekad dešnjaci ovo desno krilo igraju po levoj strani. Čekajte, kako izgleda tvoj jedan dan, pošto smo čuli i od trenera da prosto ti se tu negde nešto ne izdvajaš, ali prosto imaš potpuno drugačiji možda dan i drugačije se hraniš i ponašaš nego druga deca. Pa da, imam... Nekad se kaže da dijabetičari trebaju 80% više odluka da donesu na jedan dan. Jel da? Ili uspevaš sve? Pa da. Nego šta, ideš i u školu i treniraš i više sporta i sam odlučio da počneš da treniraš? Pa da, sa 4 godine tata je rekao da odem u neku školu da treniram tekvondo. Tu sam prvi trening došao, zatim je počeo i moj brat stariji i trenirali smo zajedno, sve 6 godina treniramo zajedno i ja sam se tu pokazao odlično i osvojio sam 2 puta 1. mesto u Srbiji, jednom 2. mesto, tako i moj brat koji nije izlazio na tako neka jača takmičenja zato što on je imao više malo obaveza. I večeras gledamo Zvezdu, Zvezda Salzburg. Šta prognoziraš, kakav je rezultat? Ja mislim da će Zvezda pobediti 2-1. 2-1, dobro. Idem odmah u kladionicu da uplatim, pošto si ti futbaler, znaš te okolnosti futbalske bolje... I ko ti je omiljeni futbaler u Zvezdi? Nemanja Radonjić. Radonjić, nego šta? Da čujemo trenera, kakva je prognoza za večeras? Čvrsto verujemo u prolazak dalje. Nadamo se velikoj podršci tamo. Očigledno da je veliko interesovanje našeg naroda i publike za tu utakmicu u gostima i verujemo da ćemo gledati Ligu šampiona na jesen ove godine. Da, da nećemo više biti kažnjavani da igramo bez publike. Nadamo se. Tome, hvala puno. Hvala, Viktore. Hvala vam. I večeras gledamo, čujemo se posle utakmice da vidimo da li si bio pravo, a mislim da jesi.
2-1 za Zvezdu, kao što kaže Viktor, poštovani gledalci, svi pratimo večeras utakmicu. Tako, idemo, pre toga idemo na teren kod naše Filipe Maksimovića. Filipe, dobro jutro, u novom jutru, gde si?